Da sesija na duši ti izbran. Nekada je u četvrtata dimenzija, na astralnite prostori. Se odiva travuti za koji što obično se smrtnici ne znate. Da počnem od kade, ni sam i opne znam. Pak s onim slonima koji potporno sam sam. Sam cel život, jedan same zbira. Kažano ne mi treba komari. 10 godini napad nekada se dižam. Krugov se vrtam isto kako da mižam. Gledam čudni nešta konturi nepoznati. Zaglaven bo svet na zatvoreni vrati. Razni odaj za temne ti staj. Po koji pak počiva duhovni teđe daj. Sakam da gi pipnam, sakam da gi viknam. Čelbata za batnik u sebe da ja smiram. Ubitvam po natamu, spregubam bo hodnik. Na sred ima masa i dvanaesta postoli. Čutno mi izgledat i bukvalno se goli. Sekoj drži knjiga i čutni elementi. Nekako mi liče, a na ponzemni agenti. Dobih dozvola za nekoliko prašanja. Sam bil izbranio za tela ta patetika. Prvo ti pitam, zašto se goli? Me podsjetija na Eva, Adam, Stija i Jabolki. Naša ta religija, kosmična energija. Vo sebe krije odgovor za druga egzistencija. Potoa ti pitam, koji se oni dali? Je ova ili slušnost mi se soni. Reku, a neka celica svešteni. A ova bilo sesija na slušite izbrani. I ova se spučiva vo četvrta dimenzija. Sonot je delo da astralna ekstenzija. Koja je poentata na ova sesija? Moralna raspredelba na duševna obsesija. Treba da si dojdam na sobstveno mesto. Strastite čoveči koji ti vladija presto. Ko je incident? Božestven ekvivalent. Da se bide komponent vo astralen ambient. Ne je tako lesno, kako što izgleda. Potreben je trening von socijalna bed.